Na Fraja. U svetu postoji jedno carstvo, to je naziv predstave koja će 14. januara biti izvedena u pozorištu Puž. Gost našeg programa je Branko Milićević, direktor ovog pozorišta. Jutro, dobrodošli. Direktor mi je najgora titula. Pa dobro, ali tako je. Nekad se zvalo upravnik. Što nije moglo da ostane upravnik? Pa nekako jače zvuči. Ovi u Evropi bolje znaju. Da. Ovo je prva predstava u pozorištu Puž u Novoj godini, tako? Otvarate godinu. Najbolja predstava mora da bude prva. Znači, prva predstava, pa najbolja. Najbolja zato. Zašto je najbolja? Pa zato što ima taj televizijski naslov. Jeste. U svetu postoje jedno carstvo je bila himna, špica, kocke. Tada Pink još nije postojao. Inače bi ja radio na Pinku. Ali deca koja tada nisu bile rođena i danas su mala, znaju ovu pesmu, gledaju kockicu i interesuju ih i dalje. To su večite teme, neprolazne teme. Slušaj, iskreno ti kažem, najviše volim kada čujem sportiste koji pobede i pevaju u svetu postoje jedna carstva. Znaš, to najviše volim. Ali ko je pričao o ove predstave? Pa, upravo se radi o carstvu u kome caruje drugarstvo. I sad to smo mi napravili u pozorištu Puž, da to bude pozorište Puž. I priča je o jednom dečaku koga tata zafrkava jako mnogo, pa je pobegao od kuće da traži carstvo u kome caruje drugarstvo, da bi ga našao kod kuće, odnosno u veseloj porodici pozorištanca Puž. Eto tako. To je spakovano tako. Kakav još imate, osim ove predstave, pozorište mora da ima dosta predstave i ozbiljan veliki repertoar da bi funkcionisalo. Pa već sljedećeg dana igramo drugu. Dobro. Pa sad prvo je najznačajnije, da kažem, a druga najnovije. Tajna super vlaga, onako, akcija, jurnjava. I tako ja igram direktora pozorišta. Kako je to slučajno? Pozorište Puž je specijalno upravo zbog toga što, pazi, u principu, i ti kad si bio mali, sedit ćeš se, znaš, ono kad neko ima mač, neka igračka, pa ovo redu igrač, ali kad neko ima pravi, kažeš, je li to pravi? Znaš, kad sam snimao Užičku republiku, znaš, pa klinci okolo se muvaju, a mi sve sa pravim oruđima, je li to pravi automat, pravi? Mi u pozorištu Puž pravimo predstave koje zadovoljavaju tu osnovnu potrebu deteta, da je to stvarno. Mi stalno glumimo kao da je to stvarno. I onda kad se to što iskomplikuje, to onda bude strašno zanimljivo. Sad ja igram direktora pozorišta Branka Kockicu koji je našao mapu blaga. I onda se oko toga sad pojavljaju se negativci koji hoće se dokopaju blage i tako. Da li je moguće da slavite koliko, 40 godina u ovoj godini pozorišta? Aprila meseca će biti 40. rođendan pozorišta Puž. Uvijek kažem, zamisli da sam pre 40 godina napravio pivaru. Gde bi mi kraj bio, znam se sad, ono piše, znaš, na flaši koja je godina, 40 i tako. Postale smo samo ulaznice. Ali ovo je slađe, znaš, pivo je malo gorče. Stavite i otisak na ulaznice, da. Dobro, ali nije šala, mislim, 40 godina. I 40 godina baš caca, moja bivša devojka i prva žena, mi smo u startu imali ideju da pravimo pozorište. Znači, ja sam bio mnogo popularan kod Beatlesi u svetu, tako sam ja bio u Srbiji. I ali danas ste, zašto mislite da niste danas? Danas ste? Pa ne, ali nije kao Beatlesi. Kažem, bili smo tada kao Beatlesi. Pa sad sam kao Beatles i sad. Dobro, ali svako ulicko dete danas u Srbiji zna za vas isto i gleda vas. Pričaju da, pričaju roditelji da to je dobar potez da toga ima na YouTube-u, kači sve živo. Nego si mi otišla mi je misao, pošto imam pozorište ušlo u 40. godinu, ja u 71. I onda, znaš, ono, zaboravim što sam hteo kažem, ali ti ćeš me reći. Pa 71. da. Pa dobro, izgledam da imam 8 banke zato što nisam se čuvao. Ne, ne, zvuči mnogo ta činjenica, ali izgleda da je odlično. Pa znaš kako, treniram. Sad recimo pred Novu godinu. Pazi, za Novu godinu smo odigrali 46 predstava, slušaj, u 15 dane. To je maraton za koji moraš si fizički spreman. A ako se ne šetaš po sceni, onda deca spavaju, a onda naša rediteljka, moja bivša devojka, sad prva žena, ona nas tera ne da se šetamo, nego da jurcamo po sceni. I onda to jurcanja. Potrebno je kondicija. Pet dana ležanja, bez obzira. I onda ja imam ono,
imam nordijski ovaj i imam začenje i tegove isto, znaš, i onda da, tako. Da, da. Ali ljudima koji nisu bili u pozorištu za decu, bilo kom, oni ne mogu da shvate tu fantastičnu energiju i tu reakciju te male publike koja prati svaki sekund, sekund i potpuno učestvuje u svim događajima, navija za jednu stranu. I to je još, sva dečja pozorišta komuniciraju s decom da ih nešto pitaju. Ali kod puža to je baš onako. I onda je loženje. Znaš, onda je moram da ih prvo malo naložim. Sad, na primjer, u ovoj novogodišnjoj predstavi, ovaj veštica nam daje neki otrov da popijemo. Ali već je, deca znaju da je ona veštica. I sad počnu, ne, kaže, ba čekajte, smirite se, šta vam je, ne bojte se. Šta se ovi deru, šta se ovi smire, onda kažem, aj popite. A oni, ne, cela sala jaukne. Slušaj, pa ti moraš da se raduješ tamo, glumci moraju da se raduju. I onda je taj ping pong, to mi njima, oni nama, taj feedback što kažu stručnjaci, to je bez prekida i to je, a mi još ložimo i roditelje. Znaš, pošto ja prozovem tu tamo neke mame i tate, na primjer, svi treba da se češu za nogu, znaš, da se veštica sagne, znaš, da vidi šta to nas svrbi i onda mi njoj da sipamo čarobni prašak na rep da je pobedimo. I onda ja kažem, ajde češi, pa mama češi se, nemoj ja siđem da te češem. Znači, tako znači da se to sad ovako na televiziji zvuči, moja bivša devojka prva žena će kaže, to nisi smeo kažeš. Ali to su ti sitni fazoni koji mi, prosto to, iskreno kažem, ja sam to naučio, udario sam se po mikrofonu, to sam naučio od Engleza. Oni imaju te novogodišnje predstave gde rade na svim kolosecima, baka, deka, deca, svi. I onda jasno zašto je puž puno pozorište. Dobro, ali te 77. davne niste krenuli iz svojih prostorija, ali tako nego? Deset godina smo bili na točkovima. Deset godina baš smo bili putujuće pozorište. Počeli smo naravno sa jednim automobilom, pa onda automobil sa prikolicom, pa onda karavan sa prikolicom, pa kombi, pa autobus. Puž je pravio i predstave, hale smo radili. Znači, to je baš bilo 10 godina putovanja i uvek je to bila priča kupovanje opreme za buduću salu. I kad smo dobili salu, mi smo odjedan put imali repertoarsko pozorište u sali. To je bila namera čvrsta. Dobro, ali reklo bi se, to je pametna poslovna politika, to se tako radi. Ja ne znam šta je tu. Mislim da je osnovna stvar to što je meni otac bio glumac, a što je moja caca, moja bivša devojka i prva žena, stanovala na terazijama 3 metra od Jugoslovenskog dramskog, nije izlazila iz pozorišta, završila režiju. I onda prosto smo želili da napravimo naše pozorište, da bude baš da mi tamo možemo da pravimo predstavu. Proslava 40. rođendana mora da bude spektakularno. To je strašan zadatak. Da, to je velika obaveza. Zato što za 30 godina je bilo neponovljivo i neće se ponoviti. Znaš, kad je, kako bi se to zvao, ne znam kako se to zove, svečana akademija, kad svi drže ovako, mi to glumci zovemo jelovnik, znaš, otvoriš jelovnik i onda svi u odelima i onda čitamo kad je Puž počeo, pa dodela nagrada, pa naveš, ono. I mi smo za 30 godina napravili pozorišnu predstavu. Uopšte nije bilo dodela nagrada. Igrali smo je 10 puta. Pazi, to je ono, 10 puta kad igraš normalnu predstavu, nevjerovatno. 70 učesnika. 70. Od toga su bilo 30 dece, 40 glumaca, još razno-razni. I taj spektakl nećemo moći da ponovimo ove godine, zato što je sada je malo finansijska situacija u kulturi teža i da skupimo tako celo sred. Možda ćemo i probati da uradimo nešto sa 50 ili tako, ali to će biti isto spektakularno. Dobro. Sve čestitke. Srećam vam 40. rođendan. Da, pa ćemo se vidjeti još. To moramo da se vidimo pred sam nastup. 14. januara, samo da postavimo gledalce, u svetu postoji jedno carstvo, predstava nova u pozorištu Puž. Hvala puno što ste bili gledalci. Ćao, normalno, tatatatira. Ako odete do Pariza, kažu da obavezno morate da podsjetite, to je blizu Pariza, mesto koje se zove Mont Saint-Michel.